tamo. Čekaj moja da je. Čekaj moja da je. Gdje tu sredi, da je frizuru napravi. Da vidim kakva ti je frizura. Da vidimo kakva je frizura. Kaži nešto, evo. Kaži nešto. Šta? Dođi da te djed podigne. Dođi, čekaj. Pošto djed nije neki spretan. Djed nije spretan. Hoći utječati, ne može djed više gledati. Ne možeš mi još pobjeći. Mišo, ne gledaj. Ne možeš mi još pobjeći. Ćao! Mama, dođi. Došli si kući. A dođi. Evo, snimam te. Snimate mama s kamerom. A? Ta-na-na-na-na-na. Jeco, od malo slađe i ti danas. Hoći džedom ovo. Dođi. Od ovdje, od te obale džeda. Dođi ti od ovamo. Evo ovako. Ovako, džedove cure, vidi. Vidi džedove cure, vidi. Tako. Mišo? Samo čarno. Mišo? Ajde ovamo sa Stevicom. Imamo kad dođe i Vesna s Vesnom. Snimit ćemo mi tamo kod Vesna. Molim? Pa evo me. Došla je, evo je kuca na vrata. Jesi spremio knjige za sutra? Anita, onda snima ova. Djedom, samo da snimi kameru, ne? Opet u te. Samo što nam se face ne vidi. Kako se ne vidio svjetla, da. God. Ajde pričajte nešto, tako, pričaj nešto, djed su. Pričaj i ti slađe. Kažeš sam djed priča. Šta ste se ušutili? Gdje si? Aj, tata. Da snimaš? Da se namjesti. Od Anita s nama. Pridruži se. Pridruži se grupi snima. Aj ti uzmi svoje dijete, ja ću svoje. Imaš neke poruke. Dobro. Ej. Ajde prekini, ne mogu slađi držati teška. Pa ne doj slađi. Slađe rum. Treba da nešto miša da uradi, on samo nije tako Ja,